Moramo da pre svega ponovimo one sve dobre stvari koje smo radili u prvoj utakmici, a bilo ih je dosta, i da ispravimo te neke greške koje smo napravili, a u pripremi utakmice smo planirali da to izgleda drugačije. To je pre svega jedna brzina drugačija u napadu, moramo mnogo brže da igramo, da ulazimo u kretnje. Kao što sam već rekao, i posle utakmice tu je jedan dobar karakter pokazan, ovo je jedna nova ekipa. Imali smo tu situaciju da napadamo i da igramo protiv ekipe koja je sigurno u ovim kvalifikacijama najspremnija ekipa u prozorima. Zašto najspremnija? Zato što imaju 8 igrača sa poslednjeg evropskog prvenstva i ako na to dodamo Biberovića, to je 9 igrača. Sa druge strane, Srbija ima jednog igrača koji je nastupao na poslednjem prvenstvu, to je Dobić. Tako da, s obzirom da smo zaista kratko vreme zajedno, dosta toga je urađeno, dosta toga smo prošli. Eto, na kraju se svelo na možda taj jedan skok i na jedan šut, sve je moglo da bude drugačije, tako da zaista imamo dosta razloga da budemo pozitivni sa ovom novom selekcijom i sa prozorima i prethodnim i sadašnjim šta smo radili. Naravno, idemo da pobedimo, zašto da ne. Šta je to što kod Turske očekujete drugačije? Druga stvar, imaće ogromnu podršku, imali su je i ovde u Beogradu, a kamoli tamo, bolje znate od ikoga. Da, ono što smo već pričali, oni stvarno žive sad možda najsvetliji trenutak njihove košarke, u tom dobu su, i to je tako jedna popularnost koja je nezapamćena u Turskoj trenutno vezano za košarku, pošto su oni pre svega fudbalska nacija, ali eto, i košarka je sada u tom drugom izraženom planu. Biće puno sigurno hala, dobra podrška za njihove navijače, ali ako su oni mogli da odigraju takvu utakmicu kod nas u Srbiji, zašto ne bismo onda i mi mogli da odigramo u Turskoj? Ne očekujem neke prevelike promene, ja očekujem isti sastav, ja očekujem da će to biti poprilično ista utakmica sa njihove strane. Sad, kada je reč o našim